kažu? Kažu da im duva, ovima dole. A ovima gore? Pa njima ne duva. I šta ćemo sad da radimo? Ja mislim da zazidamo sve ovo. Čekaj, Odavde do ovde sve da zazidamo. Čekaj, orkestar. Gdje će orkestar? A orkestar će ovde, vidi kako im je lepo. Čekaj, ne može, čekaj, opera, balet, drama, scena. Oni će u filharmoniju. Pa neka oni vide tamo šta će sa njim.
Thank you.